godine, ako smijem da pitam? Ja sam 43. godište, 77 godina. Pa koliko trčite svakog dana? Pa trčim skoro svakog dana, celu ovu stazu. Koliko ima kilometara tu? Ja ne znam. Ima dosta, ali ne znam. Ali jedno pola sata dnevno trčite? Pa trčim, toliko, sigurno. I koliko dugo već tako? Pa dosta dugo, dosta. Zdrava sam, doktora nema, lek ne pijem nikada, ništa, eto, 77 godina. Ja sam super, kreću, što isto? Stvarno, nama starima samo kretanje treba, samo da se aktivira organizam. Ako legneš, ti si gotov. A koliko godina vi već trčite? Pa ja ne znam tačno, ali trčim ja odavno, ne znam tačno koliko, ali dosta dugo. Pa s tim se održavam, kažem, eto, čisto samo priroda trči. Lekara mog nikakvog tu odabranog, nikakvog lekara, nemam ništa, ne pijem lekovi, ne, ništa, super, ovako sam. A kako se hranite? E, i to pazim, to pazim. Što više povrće, voće, to je najviše meso, izbjegavam meso i ne jedem. A jel jedete slatko? To jedem. Jedem, slatko ne mogu.